jedna lepa priča, ja bih rekla, životna priča stiže iz Dolova. Pretpostavljam kada sada budete ugledali moju gošću i ako živete u Dolovu ne možete da je ne poznajete. Mira Jovanović, patronažna sestra Doma zdravlja. Dobro jutro. Dobro jutro. Rekla sam ovako da ne možete da je ne poznajete zato što je pristup prema poslu, pristup prema deci, ljubav prema pozivu nešto što je odredilo vaš život. I došao je taj trenutak da se krene u tu penziju, ali ja prosto to ne mogu da zamislim, jer ne mogu da zamislim da neko ko živi u Dolovu, koji ima mogućnost i navikao je da može da pozove Miru kad je najteži, kad ima neki problem, će odustati od toga. Ali evo da pomenemo kako je prošao taj radni staž i šta se promenilo od početka pa evo do sledeće nedelje kada idete u penziju. Verovatno se mnogo promenilo, mada ja još uvijek nisam svesna da je kraj, da završavam tih 45 godina radnog staža. Verovatno i zbog toga što je meni ispunjen život. Što privatni, što profesionalni, što uvek dinamika, pokret i tako godine jedna za drugom prolaze. I dočekah i ja, nadam se, evo tu sredu sledeće nedelje i da odem u penziju. Možda imam i sreće što sam zadnjih, evo, od 92. sam u Dolovu, jer sam pre toga bila na internoj A klinici. Tamo sam zasnovala radni odnos i ovde se posle prebacila. Možda i to što sam u svom mestu, među svoje ljude, što sam tu odrasla, što poznajem moje Dolovci i oni mene, što poznajem probleme, kako mogu da ih rešim, na koji način. A sa druge strane, posao patronažne sestre je upravo taj posao. Da imate slobodu, da vam je porodica, znači ne jedan član, nego porodica je vaš delokrug rada, a u porodici svašta ima. Znači od zdravstvene, socijalne, materijalne, ove problematike do problematike vezane za zdravstvo pojedinih članova. A opet i kroz patronažu ste u mogućnosti da tu pomognete. Kako? Zato što i po prirodi posla vi sarađujete sa institucijama, što na lokalu, što dalje, koje mogu da pruže tu vrstu pomoći. Pa vi njih onda povezujete, usmeravate vaše članove porodice na određene institucije da se reši problem. I ono što ja mislim najvažnije, ja volim da radim, mene rad ispunjava. I to je nešto kad se spoji, onda se dobije ovo što se dobije, u stvari to sam ja što jesam. Ali ta, ne samo ljubav, ta odgovornost i želja da se nekom pomogne bez rezerve, uveče, van radnog vremena, ne postoji tu u vašem slučaju, znate kako, svi žure vole da idu kući. Možda je to zato što izuzetno volite svoj posao. Oslikali ste tu ambulantu, želeli ste i da tu kada deca dođu bude prijatnije. Pa to je ovako kad sad gledam iz ovog ugla moj neki potpis na ono što sam ja radila, na moj rad. Tako da, naravno da sam htela da oslikam ambulantu, jer je to nešto što sam radila od prvog dana kad sam došla u Dolovo da radim vakcinaciju dece. I onda sam shvatila da, znate, niko ne voli da dođe u ambulantu, pogotovo kad su mali da se vakcinišu. A i kasnije raditi sa školskom decom, baš nisu oduševljeni kad dolaze na vakcinaciju. I htela sam da im malo da ostavim svoj pečat eto i u tom delu, a opet da ulepšam prostor i nama koji tu radimo, a i onima koji tu dolaze. I inače sam u svoje dvorište u kući u veliko, to je ocrtano, i stalno sam odlagala i onda sam rekla približava se vreme kada idem odavde, ja to moram da završim. I tako je to počela ta ideja i onda sam crtala i evo još crtež 2 imam da završim jer nema više praznog prostora. Ali šta je meni drago? Samo kad sam tamo u ovoj ordinaciji i samo čujem korake, trče deca sa opšte prakse koji su došli sa roditeljima da razgovaraju sa crtaćima i oni ih pipaju, vide, oni su deo crtanog filma i to je za mene najveća nagrada kad ja vidim, kaže tetka Miro, izvinite, ne mogu da ga zaustavim. Ja kažem ne i treba, njihov prostor je ovde. Jer, znate, mi ne smemo da reklamiramo medicinske proizvode. Onda kad stavite postere koji imaju svoju funkciju, to retko ko čita. To se zacepa i onda je stvarno ružno. A onda kad zakačite na zid pa se zalepi ono ovako, ovde niko ne cepa, svi gledaju, svi razgovaraju i svi su nekako srećni i zadovoljni.
Svi su srećni i zadovoljni. Danas šta se promenilo u odnosu nege bebe? Mi, mlade mame u želji, u strahu, u neznanju da sve to bude savršeno, primenjujemo razne stvari. Ali prvi problem na koji negde naiđemo su ti grčevi. Vi imate jednu priču ili jednu rečenicu koja je ključna, a ne radi se ni o nekom čarobnom preparatu. Pa evo ovako šta je. Ja sam, kad sam radila u Beogradu, radila sa odraslima na internoj klinici. Kad sam došla u Dolovo da radim, ja sam dobila jedan sasvim drugi vid rada. A to je prvo rad sa decom, jer smo dobili da radimo i vakcinaciju i naravno patronažu. I onda kad vi uđete u kuću, ja sad treba da savetujem roditelje. Kažu, učili smo u školi, jesmo, ali najveće iskustvo je bilo moje lično, jer sam tada već bila ostvarena kao majka i 2 ćerke sam tada već imala. I ono što sam smatrala da neću nikad pogrešiti kad savetujem, i to i dan danas mi je, da se držim prirodnih zakona i propisa. Jer samo kad pogledamo malo sa strane, kad god je čovek teo prirodu malo da promeni, uvek mu se obilo o glavu. To je meni neki onako vodilja bila kroz život i uvek sam deci savjetovala, držite se prirodnih stvari. Bilo je nekada da deca ne treba da se doje samo mlečne formule zbog ovog ili onog. Ja sam samo rekla, jel imaš sine mleka? Imam. Samo ti doj, to je Božji dar što imaš. Tako smo mi došli do 20 i kusur vekova, tako da nećemo pogrešiti. I sad to promovišemo ponovo ono što smo... Evo, sad je to nešto što je i naravno najprirodnije. Onda što se tiče svega ostalog, grčevi, to je najčešće što se javlja kod bebe. A roditelji, to je ono što ja pokušavam da im kažem. Emotivni moment se nigde neće naći da se kupi. Znači, vreme provedite sa detetom, sa bebom. Ja čak se ne trudim da upamtim nazive tih farmakoloških proizvoda, jer oni su svi ispravni, svi su dobri čim se nalaze u apoteci. Dobit će od farmaceutskih tehničara ili farmaceuta savete koji su merodavni da ih daju i tu završavamo priču. Ali onaj moment kad vi uzmete dete pa naslonite na svoju kožu, pa nežno šapućete bebi na uvce da je umirite, koja je sva u grču skupljena, potamnela koža od plača, pri čemu malo pritiskate stomačić, pa je nežno milujete, taj moment se nigde neće kupiti. Bez tog emotivnog dela džaba vama espomisani ili bilo šta što drugo kupujete. Ali je sad problem što roditelji smatraju, mislim većina, ne naravno svi, ima izuzetaka, ja ću njemu kupiti to i to, ne pitam šta košta. Stvar je u tome što ne treba da kupuješ, posveti se svom detetu. Jer je u većini slučajeva to nešto što je prolaznog karaktera. Grčevi će da dođu i da prođu. Kupio ti od probiotika sve moguće. Sve to dobro i treba da se koristi. Ali neka ti je emotivni moment najvažniji. Jer ja deci i savjetujem, najvažnije vam je da živite sa vašim detetom. Nemojte da živite za vaše dete. I sve do onog momenta dok vaše dete vama kaže mama dođi ili tata dođi, budite srećni jer je to vaše vaspitanje. Vaše dete ima poverenje u vas. Pogotovo što su deca izložena izazovima koji su danas toliko strašni i nalaze se svuda. Nije sad ovo grad pa su veći. I kod nas na selu i te kakvih izazova ima gde vaše dete je tako mlado, nezrelo, sklono posrtanju. Tu treba taj deo koji se razvija od malena. Nećete vi sa dete da dobijete poverenje, on ju zagljebio u pubertet sa 14 godina. To je već kasno. Znači, vi treba da to negujete od tih pelena i od tih grčeva, eto da tako kažemo, jer to je ono što kreće iz početka. Pa to je ta emocija. Evo i na samom porođaju dobijate bebu da je stavite na svoje grudi, da se ostvari taj kontakt pre svega sa majkom koji je bio i 9 meseci u stomaku. Dosta, rekli ste, Google doktor je upropastio mnoge stvari. Svi googlamo i svi želimo nešto da saznamo. Međutim, ozbiljne posledice se dešavaju kada je vakcinacija u pitanju. Često je neistina dosta iznešena na račun MMR vakcine, pa onda nije možda ni čudo što roditelji oklevaju. Dosta
Evo i sad je nekako počela priča kad je HPV vakcina u pitanju, koja je toliko već proverena i u nekim zemljama karcinom grlića, materice više ne postoji, što je više nego uspeh, što kažemo. Ali evo se vratimo na MMR vakcinu. Vakcinišete decu, pratite ih negde od rođenja i taj uzrast od 2-3 godine koji se nekako povezuje sa autizmom, neopravdano. Kako im objasnite i kakav je odziv što se tiče, evo recimo, u Dolu? Pa evo, ja prvo, deca me i zovu da pitaju, tetka Miro, šta vi mislite? Ja samo kažem, decu, ja sam svoje unuke sve vakcinisala. Bogu hvala, 5 ih ima. Znači, svi oni su dobili MMR. Verovatno sam rekla dovoljno da shvate da li treba da se vakciniše ili ne. Ali ovde ja vidim kao zdravstveni radnik drugu vrstu problema. Evo i ovo je sad medij. Ja sam sad ovde došla da pričam, evo i u MMR-u sad, u toku ovog razgovora. Ja ovde zastupam struku. Ja ovde nisam došla na neka debata, pa sad ja imam svoj stav, ti imaš svoj stav. Kada se struka zastupa, onda mora da se mišljenje struke i kaže. A roditelji su u zabuni jer toliko lekara su se pojavljivali i pojavljuju se koji daju oprečna mišljenja upravo što se ovoga tiče. Ja donekle i razumem roditelja, ali je rekao ovaj doktor i onaj doktor je rekao. Tu treba nešto da se uradi. Dajte neki stav i da se zna šta treba zvanično da se kaže. Moje iskustvo je, evo kažem, rođene unuke sam vakcinisala ne razmišljajući, što kaže moja mlađa ćerka, mama, nikada nisam razmišljala kada si rekla dovedi dete, ni šta ćeš da mu daš. Jednostavno to tako treba da se da. Zašto bi ja lupala mozak sa tim kad se zna koji u mom poslu ja znam šta trebam da radim, a ne da li treba da se vakciniše ili ne. Jer roditelj koji ima zdravo dete, on stvarno ima jedan dar, Božji dar. Jer srećete se sa onim koji ima nemaju. Imam i roditelje koji hoće, ali dete ima kontraindikaciju. Ali šta to znači? Ne sme da primi vakcinu zbog određene bolesti koja je takva da sprečava davanje te vakcine. Sad zamislite koliko se ta deca ugrožavaju. Budi imaju tu osnovnu bolest ili osnovne bolesti, budi imaju rizik jer opada kolektivni imunitet. A to znači da raste broj nevakcinisane dece i onda se bolest brže širi. I onda se boginje vrate na velika vrata i svi se prestravimo. Kako se sada to nama desilo? Otkud to, a nismo se vakcinisali. To je ono što kažem, taj doktor Google je napravio čudo, jer ja sam za problem MMR-a čula od moje dece sa terena. Kad kažem deca, svi su oni mlađi, neke sam već kupala kao bebe, pa su sad roditelji. Od njih sam čula i onda sam pitala pedijatra o čemu se radi. Tada je bila doktorka Jovičić i onda je ona meni i rekla, jer mi smo to radili kao i svaku vakcinaciju. Prošle nedelje dete preslavilo rođendan, sad u utorak je radilo savjetoštvo. Vi ste već u utorak doveli dete, mi smo ga vakcinisali, kakva krvna slika, ništa. Sad je to podignuto, ne kažem da ne treba, daleko od toga, vi kontrolišite detetu krvnu sliku, jer da vidimo da nam ne promakne neka anemija, ali to ja kad čujem od roditelja koji pojma nemaju sa medicinom, šta oni sve mene pitaju i šta rade. Šta kao oni vade krv svaki put sada je... Ispred svaku vakcinu, čak kada odojče dođe, oni vade krv. Ja kažem, dobro, ajde, kad vadiš njemu, vadi i sebi odmah, pa da vidiš da li ima to potrebe. A vakcinacija je takav je program da na svakih mjesec dana malte ne dete treba da primi neku od doza vakcine. Zamislite, vi sad maltretirate dete, svakih mjesec dana vi detetu vadite krv, 400 dinara, naravno tuđi prsi u pitanju. A jeste brižni roditelj, eto. Jeste, da, to je sve postalo tako sada i da kada dete ima upalu grla ili neku temperaturu, vadi se krv da se vidi da li je bakterijska ili je virusna infekcija. Ili uključuju antibiotike ili se svađaju sa lekarima zašto nisu dali. Svi volite antibiotike. To je ono što ja kažem. Svi smo nekako postali eksperti za sve. I ja koliko puta tako stanem i slušam šta mi deca pričaju. Ja kažem, dobro, sine, hvala ti, baš si me prosvetlila. I onda krenem da pitam, pa ne zna. Ili, na primjer, vakcina. Starije dete, vakcinisano, mlađe ne daju. Ja kažem, dobro, samo mi objasni. Niko od nas ne vrši pritisak da vi vakcinišete decu. Mi na selu zovemo roditelje na vakcinaciju jer imamo pedijatra koji 3 sata dolazi.
I odmah da kažem da sam ponosna na tu svoju ideju, jer ja sam tvorac te ideje. Davne 2002. je Dolovo prvo imalo pedijatra i ginekologa i to i dan danas živi. Ja sam baš srećna zbog toga i mi moramo, na primjer, tog pedijatra da stvarno uposlimo 3 sata. Nema lera, nema sad ko došao. I zato mi zovemo naše roditelje, proveravamo da oni dođu na vakcinaciju. Sad ja pitam, zašto ti nećeš da daš ovu vakcinu, a dala si starijem detetu? Ne znam. Pa jel to znači da manje voliš ovo dete ako misliš da će da mu se nešto... Ne razumem, samo mi to objasni. Jer vaše je dete, vaša odgovornost. Samo mi reci da li ćeš vakcinisati dete, da ne gubim vremenu i ne mlatiš mozak. Jer znate kako je to jadno kad ti dobiješ odgovor slinavi, kašljuca, jedan put pa drugi put i onda kažem dobro, sine, sad ti kaži lijepo meni, hoćeš li ti vakcinisati dete ili nećeš? Da mi ne zauzimaš vreme, pa nisam ni ja naivna, 60-ak i kusur godina. Ima i sad meni dete u 20 godina priča, sad ima ovo, sad ima ono. Znači da ili ne, ali oni znaju. Ja to sve upisujem u elektronski karton zato što želim da opravdam svoju poziciju jer oni će da kažu kada dođu ti zakoni to, nas niko nije obavestio. I oni to znaju, to su obavešteni, u pisanom tragu to stoji. Sve ostalo, vaše dete, ne morate da ga vakcinišete. Pravo da vam kažem, ajde ako ćemo tako manje posla. Iako to nije rješenje. Čak nije rješenje ni platiti kaznu, opet je dete nevakcinisano. Miro, hvala vam na ovom razgovoru. Znala sam da će vreme biti kratko, ali ja obećavam, mi dolazimo u Dolovo da vidimo kako ste sve oslikali i taj odlazak u penziju. Vi sad prilično hrabro to, ali ja mislim da je vaš poziv će ostati do kraja života, posebno što živite u Dolovu gde vas svi negde vole, poznaju i računaju i dalje na vas.